Sačekaj, što? Znači, napolju, samo da znam, da li se ja mogu nečem narodu? Pa ne, ja ti to ne mogu odgovoriti tu, zato što je... Zatim ja imam, prije svega, nerješene stvari vani, to je prva stvar, a druga stvar, ne dam, stvarno mi se ne da tu pred svima, to svi, znaš. Pričat ćemo kad izađemo van. Hajde, može. Aj, može. Ne, pa nije ništa strašno. A, ubit ću te što si...